É. Krenuli smo. Uživo piše. Dobar dan, Miloše, kako si? Refresh. A? Je li u live-u ili... Znači ima delay neki, ja? Koliki? Koliki delay, delay, delay? Evo ima delay, sad si rekao. Delay, delay, delay. E, čekaj da šerujem screen. Čekaj, da počnem ja da vidimo Aleksandra. Aj, probaj ti da li ti čuješ. Kako se pokreće live stream na YouTube-u? Idemo na URL adresu koja je gore naznačena. Jel ti slušaš, čoveče, kome ja držim predavanje? Znači, Aleksandre, pošto si se naknadno uključio, idemo iz početka. Ja vidiš, čuješ? Ja vidiš, čuješ? Dobro, znači, unesemo URL gore naznačen i kliknemo Stream Now. Evo ga, sada ćemo da ga selektujemo. Stream Now. Stream Now. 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 Mislim da se ponavljaju reči, reči, reči. Da se ponavlja, ponavlja, ponavlja. Što se ponavljaju reči, reči, reči? Ipak se ne ponavlja. Znači, svi smo tu. Kao nekada. Čekaj, ajde, sad ćemo da prekinemo da šerujemo screen. Stop. Lošije kvaliteta, a? Stvarno? Oči. Je li sve vreme bilo loše ili? Možeš na settingsima da staviš neku... Pa stavim u 720, majku mu, hoće kvalitet na 480, ne ide, ne ide. Dobro, časkanje, da vidim ovde, jel se ovo vidi. Je vidite chat? Sada ne. Ne vidite uopšte ništa. Dobro, znači ovo ne radi, to ćemo da zaboravimo. Sad sam malo pojačao zvuk, jer se čuje malo glasnije. Ne, nema veze, čuješ ti zvuk? Čuješ zvuk? Je se pojačao zvuk sad kad sam pojačao? Čuje se, ne? A? Možda previše glas. Znači, ovo je neki optimum. Hvala na pažnji, doviđenja.